Pozdrav svima ljudi, sa vama je Nemanja i danas i sa Uroši sa vama. Danas ću ja da vam kažem 5 klubova i 5 youtubera koje ja najviše volim. Prvo, klub fudbalski koji ja prvi volim, to je Real Madrid. Drugi Barcelona. Treći je Sevilla. Onda idemo, čekaj šta sam onda rekao biše. Real Madrid, Barcelona, Sevilla. Sevilla, dobro. Što dalje? Čurmut. Bayern München i Borussia Dortmund. Ne, Arsenal i Chelsea. Znači, to su ti klubovi. I idemo jedan klub. Jedan ovaj... Kako se zove be? Youtuberi. Youtuberi prvi. Muđa, Serbian, Insane. Aldan Bro i Suarez 16. I da Furkivi. Pa to je Uroše 6 ljudi. To je Marina. Jabučanac. Jabučanac. Uroše puno. Nemanja Maja. Ajde su stepenice, popnemo se na stepenice. Ljudi, bit će još malo GTA. Biće GTA, biće dosta klipova će biti. Pa da, hoću da ljebete. Biće pogotovo negdje oko 10 subscribera. Ovdje na more. Hoću da danas neko subscribe-uje, lajkuje, šeruje. Ako ne budem video komentar sutra ujutru kad se probudim. Da, ja sad vidim, ja doljati na moj telefon. Više, kad ustanem sutra ujutru i ako budem video da nema komentara, ni lajkova, ni ništa. Ima Real, ljudi, najebali ste. Tako da, lajkujte, šerujte, subscribeujte. Borussia Dortmund. I ljudi, hoću da vam kažem, šalim se sada, lajkujte, subscribe, stavite, radite nas. Ljudi, ja želim da vam kažem da je to za ovaj klip. Ćao!